zamolit ću vas za jedan minut strpljenja da izrazim svoje veliko zadovoljstvo i čast što sam večeras domaćin ove prelepe, ovog prelepog svetkovanja koje obeležava koalicija za Pirot. Želim slavu pre svega da čestitam svim članovima koalicije za Pirot, svakako posebno gospodinu Vladanu Vasiću, njenom lideru. Svakako da se zahvalim i svima vama koji ste izdvojili vremena i pridružili nam se večeras da zajedno obeležimo ovaj predivan dan. Svima vama i svim građanima Pirota da poželim zdravlje, sreću i blagostanje. Živi mi bili.